Gde ti je čovek? Joj! Uf! Te boli? Kako ne? Čudo ti si... Gde mi je čovek? Čovek, nešto smo ti u klimavim. On je dobar, nije on loš. Znaš, kakvi su bili ovi ostali, veruj mi, zlapanje. Ja sam uvek najbolje za saradnje. Pitala sam će, mi sad dobro nam biš kuće za razliku. E, neće moći. Neće moći. Bila je tema... Nema teme ako ja napravim nešto... Ma ti si to rekao, tu si normalan čoveče. To uopšte nije tako bilo. Šta ti, ti kao ti trajiš razlog se sađeš. Bože me sačuvaj i sakloni. Što mi kvariš svaki dan. Bože, sačuvaj. Šta je? Rekao sam majčici, pa ja ne mogu da... Ne, može, pa nije bilo mjesta mene matura, rekla doska. Nije bilo u tom trenutku, posle je bilo, a kako si to mogao da znaš, ja objašnjam, Bože me sad. Ona mi je rekla ima Jovana, ima Jelena, završi cijelu kosu, bojaca, fenirace, i kaže meni nema mjesta. Nego recimo radi i ti, matura, ja se tuširam u 10.20, tako nešto bilo. Ulazi ona, kar ima mjesta, koji je tamo, kar je došao maki maj, i to je to, i kaže onaj ko, otići ja se tamo pitam ima mjesta, nju vratili. Ako je nešto neko kada zanima moći. Evo viš kako kreće, odmah bezobrazan stav. Odmah, istog trenutka ide na bezobrazan. On? Ne. Dobro. Ne, sada za banci, ja ste djela. Smirte se tu, ima još mjesec i po dana. I ona me napisala, budi sam do kraja, podrška još tu. Znači ona je mena pisala, ostaje Maju, budi sam. E, znaš ti kako ja to gledam? Sluša, ali ja... Moja ti ljevelja, jer... Samo se... Slušaj, ja kažem. Moram da kažem. Jako ćeš da vadiš sebe sad. Znaš, što se vadite? Što se vadite? A što ti hoćeš da se sadiš sad samo? Vi kako lep dam. Omak, noge, šta radiš? Ja sam sportaš. Dobro, a šta radiš danas? Ne pusti mene šta radiš. Hoću da te dam, trčanje. Da, sad ti ne razumeš što. Razumem se, stomak, šta radiš? Naprijed, juče, ja ti kažem, ne zanima me to. To je toliko kvarno i namazano napisano. Evo, iskreno ti kažem. Ne to kao, odnosi to, to okej. Nego kao, da čovjek od 36 godina neko može da kreira život u smislu, kao... Nisu pravo. Ja loša, jes, ja sam u toj čestici, jesam, ponižen. Nisu pravo. Jesam. Ja ti mogu objasniti da nisu pravo. Ja tako mislim, mi će oni su mene ponizili. On misli da je zbog tebe zgazio neke stvari koje su smete za tebi. Zbog mene zgazio, pa je sad ga terala mi će na nešto. On tako misli. Za mene je katastrofa. Kod da ja sam nije šmeka. Za mene je katastrofa. Pa naravno da je katastrofa. Katastrofa i ja tebe sad napravim tu i kažem daj mi malo u rokom pola. I ti ropaš pola, ja dođem sutra. Čovječe, tu... Maja spava, malo, malo, juče, malo, proba, malo, ovo, ono, pa danas ne mrzim. U vezi s Mijanom, ja sam ušao 13. novembra. Dobro. Mega ekskluzivno, Vanderlu, pa će vidjeti, ti si ušao i lajko. Šta je prevara kada je gledam Instagram? Kako nije ukucaš, znači zaintrigiralo te, trebaš gledaš sve moje slike. Onda sam vala, kako još što tiče Instagrama, sam gledao slike, onda jesam onda... A to je samo stvar koju si mi rekao, što je ono sve što nisi rekao? Nebitno, to mene uopće nezračajno, ovo s tobom pričam. Ti djevojka sam pričao s ovom neke stvari, ti se okoneš i kažeš da žele biću, onda se smiješ kako ja pričam. Onda smo mi tu do rampe. Da završi rampa, svakom svoje strane. Imam veći problem zato što mi će ja njemu ne verujem ništa. Kako mu budem sveki kome? Mogu budem ovdje gdje su pod kamerom. Ja znam, ja sam svesna toga, mi kad izađemo. Vidim ja, ono, malo, tamo, vamo. Znači s tobom ništa ne mogu reći. Dobro, prestani više. Već prestani sam pravo. Ništa ne mora osim iz nas. Znači sve što ti ja kažem mora izađi. I između minimalno 5 ljudi. Dobro, okej, ajde. Šta kažiš? Do rampe, sve super, pa se rampe, prijatelj. Šta, do rampe? Do rampe. Kako ti meni to tako možda kažeš sad? Da. Mi će čuš šta priča, mi će... Pa, pust! Češ da vidim šta kjede došli. Pa ne bi se šišao da nisam šišao, 3 mjeseca. Zašto? Pa rekao su u početku da bi... Pa ne bi, pa ja rekao... Što, proradila ti emocije, pa nećeš... Lakić! I šta sad, hoćeš to? Dođi. No, danas, odmor. Smutiš po cigaretama. Ti ti spariš na kafu, znaš kako je. Dobro, ali ne smutiš po cigaretama. Duni. A šeta to. To je samo njegova želja.
On ne zna da on rampu neće ni vidjeti. A? Ti rampu neće da vidiš. Rampu neće da vidjeti. Prije rampe, mojer pobjegao van. Ti ćeš bježat preko livada, vamo mi nima. Meni je normalno da neko kaže da se ja nego teren oralni seks. A ta koja je to rekla da sam nije normalno seks, ona me nadirala, yes. Ona se smijala i ona je to sve potencirala. I ja nisam potencirala. I ona je rekla da, ajde, jedna cena. Sedi, molim, idemo pa to. Ajde, jedi, ajde, bit će ti lakše. Ja tebi ovo liče na haos, na ništa. Što se raspravljate, svađate, nema pojma šta. On se skroz promenio, ne liči na sebe s početka, totalno. Da, ovo zadnje opet, tako ne. Mamo svoje se pone, još jedan put tako otim kraj. Znači, ne smije se, šta je za njom? Moje, imaš da priča, samo ješ manj priča što je to neka, da ti me priviš negdje, neki udraz, nešto to. Da ti kreneš nama, da kreneš nama, što je to kraj. Ajde, počeš, sjedno stavljamo, ovo je možemo ići vazu, a tu kući i to da ljudi gledaju to. Dobro, znači mogu se da nam napiju. Ok, otvore što, onda ću. Reci mi, kako kod sa Miljanom i gdje ste se sad tu našli? Radio sam sve, nisi htio da zakrviš ono... Čuj, ne mogu da se posvađam, ne mogu da imam seks, ne mogu sedi, pa što da radim, to sam ja. Radio, ispolirao i ona njega. Kad legnem krevet, u nekim situacijama se sjetim ti neke stvari i razmišljam o tim stvarima. Jer ja baš ono 6:30, mi idemo spavat, tad idu oni raditi. Onda razmišljam šta je vani u nekim situacijama i onda šta si nedovoljno, šta šutiš, šta ovo, šta ono. A razmišljam o sad drugim stvarima. A ti možeš lepo sa mnom da pričaš, uvijek moraš na... Jedna ga uvani, ja panem od, da mi je da pričam, da mi reče, pusti me, da je ospala, da stojim sebi. A ovdje sebe restirati se ponio. Imam 300 problema, pa... Ovaj treko budi sam, ovaj treko budi sam. Neću budem sam. Ovaj budi sam, ja mi nema meni pisao. Znači ti ja tebi volio za mene. I o tom pismu i o čestitki... Pismo nema, gotovo je pismo. Ne, od tate njenog. Pa ja ne. Zanima ti to, da? Pa nije da... Ne znam šta ja mogu to da promijeniti. Ona je sve ove svađe, to sve ona zakuvala, mi se ja zakuvala. Eto bi ovo rekao biti slušao. Nije to i da ne. Dobro, izvini, za jutro se pretrala, za ono jutro sam kriva ja. Ja idem. Ne zove, idem, šutim. Ne treba, sjedeš za oralom, sjedeš, šutim, ajde. Nije to majke mi, to kunem se mi. Da je on nervozan, odsutan, da je nekako rezervisan po nekom pitanju, jeste. Meni to smeta. Ne dobijaš odgovore koje želiš od njega. Ili uradi ovako, ili ajde ti te tvoje fore, reality fore, vaše, vi ste tu polupani tu koji ste godinama. Hladan. Hladan jesi prema meni. Šta da ja radim, majke, jer šta da ja radim? Nemamo odnosa. Nekad si bio, ne odnos. Tvoj... To je sve s tim vezano. Sve je vezano s tim. Da, ti mene više isto ni ne grliš, ni ne maziš, ni ne ljubiš, ni ništa. I ti to tako znaš što je to? A to što je tako? Dobro, okej. A možete mi da lepo kaži da to nije tako? Ili moraš da mi teraš ina? Ja imam svoje navike, isto tako. Ali si loše, loše ste. Moraš i promijeniti na dobre. Evo, on meni kaže... On hoće da ti treniraš. Da, da. Zapravo kaže, jedeš nezdravo, kušiš cigarete. Vidiš kako je on kontradiktorno. Prvo je nudi, traži da puši, sad pred tebe se prstavlja. Pa jeste. Kako su ti hladan kad neko plače? Ti uopšte imaš emociju u sebi? Ili te boli k***o? Janka, znam da sam pravo. Ne znaš šta da kažem. Nije loš momak, dobar je, sposoban je, ali da sam oživ i da voli sebe više nego bilo šta. Moram da nađe kompromis. Ne vredi ima 36 godina i on više mlad.
Znaš, zreo čovjek u godinama. Puno sam bolest. Neću.